zgrada sivo nebo i sivi beton. Sve je ovde sivo, zbunjujete geto. Predstavljam zapad, 33 konkretno. Ortaci iz Kićbla se porede sa četom. Jedni tu za druge, ulice su duge. Namirišeš travu ko ispred firme pljuge. Dok hodaš ulicom, vidiš razne ljude. Ovaj beton podigo je stvarno glave lude. Ušli su u blok, brojevi se biraju. Svi na vreme znaju, ako patroliraju. Plavci, kuda ste to pošli? Vratite se tamo, odakle ste došli? Nemoj da me mračiš, ne koristim začin. Uzalud me pretresaš, nećeš ništa naći. Pokvari mi dan, vaša faca mračna. Pa stiže dobra strofa iz studija siktača. Uvek dobra bleja i svaka rima tačna. A svaki džerim bit vas seče poput mača. Kvalitet na nivou, blejica na krovu. Hoćeš dobru matru, spremi neku lovu. Popi neko pivce, snimi pesmu novu. Zadužen je bođa da bude sve u tonu. Svaka nova pesma iskreno me raduje. Ortak iz Kićbla studio najavljuje. Piramida, drugi sprat, ovde dodir stanuje. Šaljemo vam pozdrave, kila se odjavljuje.